Epidemiolog u Zavodu za javno zdravlje doktora Radmila Zec je rekla da su dve osobe iz Bele Palanke u kućnoj izolaciji posle kontakta sa osobama kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Imamo stalnu komunikaciju i koordinaciju sa ostalim zavodima na teritoriji Srbije i dobili podatak da je u Čačku posle rođendana 18. vi to ste već objavili, je bilo ogranak gostiju iz Pirota i bilo ih je sa svih strana, tako da imamo dve osobe sa tog rođendana koje su još uvek zdrave i u kućnom karantinu. I imamo dve osobe koje su imale kontakt, obolele, ali su imale kontakt sa potvrđenim od virusa. Te dve osobe žive u Beloj Palanci, u kućnoj su izolaciji i imaju lakšu kliničku sliku. I ovi koji dolaze iz zemalja, a dobili su rešenje graničnog sanitarnog inspektora, takođe se javljaju Zavodu za javno zdravlje. Mi smo registrovali oko 23 osobe sa graničnog prelaza Gradina koje su dobile rešenje graničnog sanitarnog inspektora i oko 20 osoba je pod nadzorom. Mislim, svi su oni pod zdravstvenim nadzorom i savjetovali smo im kućnu izolaciju. Načelnica školskog dispanzera Doma zdravlja Pirot, doktorka Milena Dimitrijević, apelovala je da se poštuju mere prevencije. Vrlo je važno da sada, a i nadalje, poštujemo sve one preporuke koje nam svakodnevno plasiraju preko javnih servisa, sve ove televizije sa nacionalnom frekvencom, jer je to vrlo važno, ta preventiva. Drugo, što se Doma zdravlja tiče, mi radimo sasvim normalno. Sa punim kapacitetom podlegli smo nivo higijenskih mera na maksimalni moguć nivo. Očekujemo, malo nam nedostaju zaštitna sredstva, ali imamo informaciju da će u toku dana i ona biti dopremljena i dostavljena nama. Pomoćnik direktora opšte bolnice Pirot, dr. Nebojša Jovanović, kaže da se u ovoj zdravstvenoj ustanovi postupa po procedurama i instrukcijama Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje Batut. Ono što ja mogu da kažem i u ime opšte bolnice Pirota i u ime ostalih zdravstvenih radnika je da mi imamo dovoljno iskustva da ljudi ne trebaju da paniče. Imali smo i do sad, maltene svake godine imamo po neku epidemiju, tako da imamo razrađenu infrastrukturu, imamo postupke i procedure koje pratimo i naravno svakodnevno se prate instrukcije Ministarstva zdravlja i Zavoda za javno zdravlje, Instituta za javno zdravlje Batut, tako da imamo dovoljno soba za izolacije, kadrovski i prostorno smo opremljeni. Za razliku od drugih zdravstvenih ustanova, za sad imamo dovoljno dezinfekcijnih sredstava i opreme, očekujemo i dodatnu nabavku, tako da s te strane neće biti nikakvih problema. Jedino što bi mogao da apelujem na naše građane, na naše starije bolesnike i korisnike, da bez preke potrebe ne dolaze do opšte bolnice Pirot, da ne pravimo veliku gužvu, već će to biti drugačije rešeno preko kol centara i preko preventivne zaštite. Zavod za javno zdravlje Pirot, koji koordinira svim zdravstvenim ustanovama u okrugu, svakodnevno će se oglašavati sa najnovijim informacijama o epidemiološkoj situaciji u okrugu.